суботу од 19 часа во гостовно екипи Слободе из Ужица, значи едно, да кажем, теже гостовање, де екипа Ужица е на почетку ове сезони консолидувала редове, направила реорганизацију у клубу и направили еден добар тим. Имају скор 7 победи и 4 пораза, едну победу имају више од нас и може да се каже да е еден од дерби овом колу, пошто имамо 3 дерби овом колу. Значи, екипа Ужица изгубила од Алексинца и од Крагујевца и од Војводин и од Златибор. Значи, добро игру код куќе, са добрим составом, са великим бројем напада и доста мењање одбрани. Ми сме ги добро скултирали и за сад сме спремни сви да одиграмо против них како треба. Какви ситуации имали? Имамо неких ситних повреда после утакмице со Алексинцем, али бичемо сви у најболјем редом.